Zdravo, moje ime je Ivana. Dobrodošli na VR Akademiju 2. Blockchain preduzetništvo predstavlja novi vid poslovanja koji je u razvoju i koji će tek postajati sve prisutnije. Takođe predstavlja jedan od ključnih koncepata metaverza. U pitanju je decentralizovan sistem koji se po mnogim karakteristikama razlikuje od ostalih baza podataka. Funkcioniše kao decentralizovan sistem na kom se ne mogu praviti izmene, ali se informacije mogu dodavati. Izdvaja ga to što je sistem skoro pa nemoguće prevariti. Blockchain je povezan sa decentralizovanim valutama, od kojih je jedna od najpoznatijih Bitcoin. Blockchain se u okviru biznisa koristi kako bi se na inovativan način vršile transakcije. Činjenica da je sistem nemoguće prevariti znači da je vrlo poželjan u svetu poslovanja. Ukoliko se dogodi da naiđete na ljude koji takođe razmišljaju o blockchain poslovanju, razgovarajte o biznisu jer razmena mišljenja može da vas dovede do novih ideja. Mnoge firme, poput Microsofta, Unilevera ili Toyota investirali su u blockchain, stoga se zaključuje da ga mnogi vide kao značajnu poslovnu priliku. Ipak, blockchain poslovanje ima određene probleme koje i dalje treba da se reše. Na primer, iako bi međusobna komunikacija blockchainova bila poželjna, postoje mnogi privatni i javni blockchainovi koji nemaju međusobnu komunikaciju. Potvrđivanje transakcije u okviru blockchaina je proces koji troši veliku količinu energije. Stručnjaci rade na tome da zadrže bezbednost, ali i da smanje potrošnju energije. Blockchain poslovanje je i dalje u procesu razvoja. Predstavlja veliku poslovnu priliku, ali na stručnjacima je da i dalje reše neke od problema koji se pojavljuju kada je blockchain u pitanju. Ipak, intenzivno se radi na unapređenju uslova i mnoge značajne firme su već investirale u ovaj sistem. Zato budite sigurni da ćete u poslovnim krugovima sa razlogom sve više slušati o mogućnostima koje ovakav vid poslovanja donosi.